Dobro pravi session. Dobro veče. Dobro mečem. Dobro mečem. Svako veče. Ovaj, don't try this at home. This is very scary, you know. You have to do that. Ja snimam. Spor si nekak jad. Traš brže ići. Da. Hvalit će. Trebamo vremena, naš opet za vam pora. Moraš brže biti. E fakat si spor će. Ne, možda mu ne odgovara ljuljačka, naš. A je, vidi da ću ti jao. Koliko se vrši. Jer ja ti ja, ti mu se vrši, ja, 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 hodiš. A muže, daj zavrti se kod čovjek, kaj je sad? Samo rođem glavu na penali, ja sam. U drvanku. Veće tako. Blodici ti djom takje. Tih tu čačka za ti zbunja. Kje te guzica buča? Ne lagno, buš da kaj je bilo, pa liči da večeras pod inspiraciju. No, ne vidim. Dobar je, pre dobar je. Ja bih super razio. Da vidim, da vidim.